Svake godine početkom novembra obeležavamo Vukovu nedelju i u okviru Vukove nedelje tradicionalno već imamo saradnju sa zanatskom zadrugom Dansko srce i posećujemo, znači da bi deca videla. Pirotski ćilim je znači obeležje našeg grada, prepoznatljivi smo i u gradu i u ovo širom sveta po ćilimu, tako da znači da upoznamo decu sa tradicijom, sa izradom ćilima i uvek smo naišli na dobrodošlicu od strane predsednice udruženja Slavice. Kažite mi, šta je ono što deca ponesu iz vrtića vezano za naš pirotski ćilim? Šta je ono što upamte, šta je ono što možda znaju pre nego što vi pokrenete temu? Pa, deca dosta toga nauče u vrtiću, znači o tradicionalnoj izradi, o starinarnicama, mi posećujemo i muzej, sutra znači idemo u muzej, tako da dosta toga ponesu, a dosta naše dece ima bliske kontakte sa selom, tako da nam donose u Vukovoj nedelji, pogotovo donose predmete stare kojima su se služili naši preci i dosta toga iz kuće znaju i razgovaraju. Evo, ovo danas smo imali izradu slova, znači sa semenjem i na mnoge druge načine, tako da ovo mislim da je to lepo da deca dosta toga nauče i ponesu iz vrtića. I da kažemo, koja im je šarica pirotskog ćilima možda najinteresantnija? Pretpostavljam da ih pominjete. Pominjemo. To su znači šarice u obliku geometrijskih oblika, jer mi sa decom razgovaramo sad pogotovo o geometrijskim oblicima, deca se upoznaju sa njima i te šare su njima znači, a i od kockica i puzlica ovo prave šarice, tako da su te ovo šare njima najinteresantnije.